Poštovani gledalci, dobroveče, evo emisija u kojoj ćemo imati za gosta gradonačelnika Valjeva, čovjeka koji je u ovom trenutku itekako prisutan, rekao bih, na medijskoj sceni u raznoraznim varijantama, moram priznati. I u dobroj i u lošoj. Kažem u dobroj iz prostog razloga što ima puno toga što bi možda moglo da se kaže u Valjevu, ali i od onoga što je loše često se i ne vidi. Pa evo na samom početku, dok pozdravimo gradonačelnika, dobroveče, dobrodošao. Bolje vas našao, dobroveče i pozdrav vašim gledaocima. Ja znam da pogotovo u godini kada se približava izbor i ne postoji vlast, ne postoji ni gradonačelnik, pa ni onaj čovjek koji vlada da je popularan. I evo ja iz nekog mog debelog iskustva, neko veče sam čuo zvižduke tamo na jazz festu, pa moram priznati da se to događalo redovno, pogotovo u toj zadnjoj godini, svima onima koji su u Valjevu vladali na bilo kakvoj manifestaciji. Jednostavno, vlast uvek ima opoziciju i opozicija se često i upravo tu čuje. Kako je vama to izgledalo kad ste izašli i čuli one Pa zvižduke? znate šta, ja uopšte nisam bio začuđen, bio jako zabrinut da nije bilo nekih zvižduka, jer A je jeste uglavnom... prepoznali, jel su svi Pa to je zviždali? publika koja uglavnom učestvuje u ovim šetnjama, koje su potpuno razbijene i svedene su na ispod 100 ljudi u Valjevu. Mislim da je vrlo ružno što jedna tako značajna manifestacija kao što je Jazz Fest, u koju je uloženo dosta novca, grad je sam dao oko 32.000 evra, 18.000 evra su dobili iz Republike, gde je Big Band RTS-a svirao i svi ti ljudi velikog imena u svetu džeza, svetski ljudi, naravno i naši umetnici, su mogli da se suoče sa takvim jedinim vaspitanjem publike. Što se mene lično tiče, zvižduci su sastavni deo ovog posla i ne vidim nikakav razlog za neku zabrinutost ili neki poseban komentar, mada je to interesantno, vidim. Javnosti, evo danas u ovom dodatku politike, u kulturnom dodatku politike, možete da pročitate članak na zadnjoj strani kulturnog dodatka gde je Jazz Fest ocenjen zaista sa najvišom ocenom. Niko ne spominje te zvižduke od ozbiljnih ljudi, jer imate razoraznu publiku. Ja, koliko sam informisan, tu se prodavalo i alkoholno piće i pivo i pušilo se ispred sale i to je deo mog posla koji je pre svega usmeren ka direktoru Doma kulture, odnosno Centra za kulturu i o tome ćemo obaviti poseban razgovor. Ne vidim uopšte razlog za neki komentar tih zvižduka, jer još jedan put naglašavam, onog momenta kad su šetnje pukle, oni su se spakovali na Jazz Fest, jer im je verovatno tamo udobnije. A i dan je, ja mislim da je bio petak, više se i ne sjećam, odlučili su da gledaju Jazz, a da manje šetaju. A dobro, nećemo se baš mnogo baviti šetnjama, to ćemo da ostavimo za neku političku priliku, pa možda nekoga i ovde dovedemo u studio da Pa napravimo meni bi bilo izuzetno drago, ja se njima radujem ko najmilijima, onaj ko bi došao preko puta. Pa dobro, moramo naći na kraju krajeva sagovornika, kako se bude približavao, rekao bih, ovaj vrh, da tako kažem, tek političke kampanje, a ja očekujem da će se ipak u nekom redovnom terminu održati izbori i da će na njima učestvovati i oni koji sad kažu da neće učestvovati, ali dobro, vidjet ćemo kako će to biti. Međutim, hteo sam upravo da čujem neko vaše mišljenje odmah na samom početku. Kako vama izgleda uopšte ta jedna scena gde, evo, vi ste bili izuzetno popularni pre 4-5 godina, bili ste opozicija, takođe ste Ja sam bio vođa opozicije, znali nisam ste bio opozicije. žestoko da udarite i tako dalje. E sad morate da trpite ovaj bič Božji, kako to obično kaže, koja vlast donosi. Nema popularne vlasti. Ne, u Srbiji uopšte je to poznato, nema loših izbora niti dobre vlasti, uvek su izbori bolji. I meni je to potpuno normalno, jer je Srbija jedno demokratsko društvo, pogotovo od 2014. od kad je Vučić postao premijer i od kad predsednik Vučić faktički kreira politiku preko svoje stranke, naravno i srpske vlade i uopšte društva u Srbiji. Ja ne vidim uopšte razlog za neku preteranu pompu kada su u pitanju kritike, jer to je i normalno. Ja bih bio veoma zabrinut da mene kritikuju, a ako kritikuju predsednika, kako da ne kritikuju i njegovog gradonačelnika. Bio bih tužan, iskreno da vam kažem, i verovatno bi mi to bilo i zamoreno u izvršnom odboru i u samoj centrali stranke. Što se izbora tiče, ja pretpostavljam da će doći u nekom redovnom terminu. Mi smo spremni za izbore, čak smo i skoro imali jedan gradski odbor gde smo se dobro mobilisali, izdali zadatke i krenuli u jednu laganu izbornu kampanju već na vreme, jer mi smo najorganizovanija, najveća i najjača stranka. Srpska napredna stranka je realno
stranka koja je najjača od početka višestranačja u Srbiji. To rezultati predsjednika Vučića dokazuju. Dobiti u prvom krugu izbora 2017. za predsjednika sa 2,5 miliona glasova s 55%, pa bit ćete realni, to nikom nije uspjelo. Sem Miloševića, one 90. ali nećemo sad o tome, to je bilo jako davno, neki vole da ostanu u 90-ima, ja, mi idemo napred i smatram da ti izbori ne treba da budu tako problematični za srpsku naprednu stranku. Pomenuli ste da ste se sastali, da ste dogovarali o izborima, da se pripremate za izbore i tako dalje. Međutim, glavna vest koja je, čini mi se, procurala upravo sa tog sastanka ili nekog drugog, ne ulazim, i koja se dosta dobro čuje, ne samo u gradu, nego se čuje i van grada, je da se pripremaju smene, da ćete vi biti smenjeni. Mene su čak kontaktirali ovako vrlo ozbiljni ljudi da provere šta se u Valjevu događa i ide li smena. Pa znate šta, ja očekujem da moju smenu žele i prijatelji i neprijatelji. Sad, prijatelji, kakvi su vam prijatelji ako žele smenu? Pa upravo takvi kakvi sam i rekao, znači prijatelji i neprijatelji. Šalim se, naravno to su spekulacije koje uopšte u Valjevu su i popularne, jer ja pretpostavljam da ja donosim to zrno uznemirenja opoziciji u Valjevu i da im baš nisam lak zalogaj kada su u pitanju izbori. To dokazuju i rezultati koje smo mi imali od 2014. te izbore koje sam ja vodio kao šef izbornog štaba, republičke izbore, pa 2016. kad su bili parlamentarni izbori i lokalni izbori, gde je Srpska napredna stranka faktički iz opozicije dobila 26 odbornika od 51 i to sve govori. Mi smo dobili lako izbore u mesnim zajednicama prošle godine. To je bilo toliko dominantno da je bilo bruka da pričamo o drugima. Iako su učestvovali svi oni koji su trebali da učestvuju, pre svega delovi, jedan deo naše koalicijonog partnera, na čelu sa ne znam već kim, razne inicijative, grupe građana i slično. I sve je bilo sa nulom, i pogotovo u ovim gradskim mesnim zajednicama. I u Žikci Jovanović i u Brđanim Petom Puku, da sad ne nabraja. Ja sam svestan da opozicija spekuliše i da bi volila nekog drugog na čelu Srpske napredne stranke, ali što se mene tiče, ja sam potpuno siguran. Mislite li da unutar stranke ne bi neki volili nekog drugog? Rekao sam i prijatelji i neprijatelji. Dobro, samo da preciziram. Ali verovatno ima sad gledalaca koji očekuju da ću vas ja to pitati, a onda ja moram. U jednom intervju koji je dao u Beogradu, na jednoj beogradskoj nacionalnoj televiziji, kad su pitali Vučića za Valjevo, on je rekao da mu se u Valjevu nešto baš ne događa sve najbolje ili kako bi on želeo. Pa znate šta, predsjednik naravno ima pravo na svoj stav i apsolutno poštujem sve ono što predsjednik kaže. Međutim, on je tačno rekao da je bilo problema u Valjevu u rukovodstvu, i bilo je, dok nije bilo nekih isključenja iz stranke koja su otreznila one koje je trebalo da otrezne, i dok ta isključenja nisu, odnosno isključenje potvrđeno i na izvršnom odboru, bilo je trzavica i problema u odborničkoj grupi. Suština priče je da ja apsolutno se ne obazirem ni na šta sem na ono što mi je zadatak. Moj zadatak je da započete poslove kojih ima, hvala Bogu, mnogo, i gde je Republika mnogo pomogla, dovedem do kraja. I tu nema nikakve sumnje da ću ja to završiti onako kako treba i na najbolji mogući način. Ono što je najbitnije je da ja verujem u sebe i da verujem u svoje saradnike i da stranka ima poverenje u mene, odnosno izvršni odbornik gospodin Glišić na čelu izvršnog odbora. Mislim da su to petparačke priče i ljudi jednostavno žive, čini mi se, od otpadaka tuđih života. Tako bih se izrazio. Jer ako se vi bavite stalno da li je predsjednik Srpske napredne stranke, gradskog odbora, smenjen ili nije smenjen, onda ja ne znam šta je vaša uloga, kao, odnosno šta je vaš cilj kao opozicija. Sećate se, ja sam bio opozicija i nikad se nisam bavio kadrovskim pitanjima u pokojnoj demokratskoj stranci, nego sam udarao najjačeg čoveka u čelo. Zašto kažete pokojna demokratska stranka? Pa evo sad ide objedinjavanje demokrata, sad možda ćemo dobiti nešto novo i u radu. Objedinjavanje demokrata, ovo koje je u Beogradu izvršeno, posjeća na kongres nula. Nula plus nula plus nula daje nulu. I tu je matematika, što bi rekao doktor Jokić, profesor doktor matematike, kada brojke govore i bogovi ćute. Znači, ne možete da sjedinite nešto što ne vredi. Demokratska stranka je u Beogradu dobila 2,4% na izborima. Mislim, složit ćete se, u svom najjačem uporištu ne pređete cenzus. E sad, te frakcije, fragmenti, ostaci demokratske stranke, ako se sjedine, to su vam ko rogovi u vreći. Znate, nema tu mnogo ni sreće, ni zadovoljstva, ali
mene uopšte ne zanima šta će oni da rade. Mene interesuje samo ono što je moj zadatak i ja komentarišem iz svog ugla. Znači da te frakcije apsolutno ne mogu ništa da urade jer to je već deja vu, već viđeno. To su ljudi koji su jednostavno potrošeni i koje smo imali prilike da vidimo kada su bili na vlasti. Pogotovo Tadić i ona njegova ekipa koji su Srbiju okrečili u crno, pokušavaju opet omču Srbiji da namaknu oko vrata, ali verujte mi, to neće uspeti. Ja moram da se osvrnem na nešto što sam video i što je privuklo poprilično veliku pažnju čak nekih i centralnih medija, da je na jednom, da li na protestu i gde sam video otprilike, pojavili se plakati da bi trebalo da se dogodi ono što se dogodilo u Požegi u Valjevu. Odnosno, tamo je uhapšen gradonačelnik, pa bi valjda sad i vi trebali da završite u zatvoru. Pa dobro, pazite, ja ne mislim da oni smatruju da treba završiti u zatvoru, nego na vešalima. Ali moje je da radi svoj posao onako najbolje kako umem, a to što se dogodilo u Požegi, ja ne mogu da komentarišem, jer zaista ne znam detalje zbog čega se sve to dogodilo. Činjenica je da opozicija ima te fikcije i čak i neke performanse izvodi, što mene ovako prilično veseli, jer vidim da nemaju nikakvu temu i nemaju nikakvu alternativnu politiku da ponude građanima Valjeva. Šta bi to oni radili kad bi bili na vlasti? Vrlo su sumnjive i njihove profesionalne biografije. Ja mogu da istaknem samo jednu stvar, da sam 26 godina radio u zdravstvenom centru pre nego što sam došao na mesto gradonačelnika i da sam od 2001. bio najoštrija opozicija DOS-u, koji je u to vreme sprovodio jedan boljševički teror po Srbiji. DOS je bio jedna boljševička organizacija s komesarima, kriznim štabovima, upadima u institucije. Ja sam bio taj koji se drznuo tada da kaže da je DOS najveće zlo i ispostavljeno se da jeste, čak jedan bivši ministar DOS-a mi je to i rekao u jednom neformalnom razgovoru, ali ne bih da zloupotrebljavam neformalne razgovore. I problem ceo nastaje, znači, od mog pojavljivanja na opozicionoj političkoj sceni. Ne vidim uopšte nikakvu kreativnost, niti mogućnost da do te kreativnosti dođe. Jer znate kako, za politiku vam treba i talenat i hrabrost. Ne možete da naučite politiku iz paragrafa i čitanja i da budete dve godine odbornik i da mislite da ste političar. Ja sam bio odbornik od 2004. godine, uspio sam srušiti onu skupštinu, ako se sećate, 2006. Valjevo je bio jedini grad u kojem su skoro pune dve godine bile privremene mere, upravo zahvaljujući meni, jer sam srušio tadašnju skupštinsku većinu i privremeni organ, zajedno tada s predsjednikom opštine koji je bio direktno izabran, je vladao Valjevo. I posle od 2008. do 2012. bio opozicija, ali ne bih se vraćao u prošlost moji. Ja sam dobijao glasove na svoje ime i prezime. Ja sam dobio 2008. 2500 glasova, 2012. oko 6000 glasova, grupa građana koju sam ja predvodio, je dobila tada 8 mandata, što je, priznaćete, veliki broj u odnosu na druge stranke. Demokratska stranka je dobila 9 mandata, iako u celoj kampanji su učestvovali i predsjednik države, i ministri, ali i ostali. Dobro, ajmo sad napraviti jednu malu... Koji je od njih stavio ime i prezime, čak i na izborima za mesne zajednice je dobio 6000 glasova. Ajde, navedite mi jednog. Sem profesora doktora Mihajla Jokića, koji je dva puta sa svojom grupom građana prelazi u cenzus, ulazi u skupštinu i on je u jednom momentu imao 4 odbornika, tako da jedino profesor... To je bila grupa građana, to je bila partija. Pa dobro, to je bilo, ali njegovo ime je stajalo na listiću doktor Mihajlo Jokić i građani su glasali doktora Mihajla Jokića. Dobro. Hteo sam da napravimo još jednu samo malu paralelu, ja mislim da bi to bilo zanimljivo gledalcima da pogledaju. Vi ste sad nabrojali šta ste i gde ste sve bili i čime ste se služili kad ste bili opozicija. E sad, rekli ste otprilike šta mislite o opoziciji ovde. Ali, verovatno, kad uđete unutar vlasti, onda shvatite koliko je to ipak mnogo težak posao i koliko se od vas očekuje i da mnogo toga jednostavno ne može da se uradi. Pa shvatite tek onda gde ste se našli, pogotovo u onoj prvoj godini vlasti gde faktički treba da posložite neke stvari koje su... Na prvi pogled lako ih je složiti, ali to sve nije tako, jer kad radite s ljudima, onda morate da imate i osjećaj na koji način možete da vodite takvu jednu ekipu. Svako vođstvo koje izlazi iz srca i u kojem vaši sledbenici i vaši saradnici imaju poverenja u ono koje ih vodi je pravo vođstvo. Vladati strahom, dekretima, lupanjem šakom sto
je nešto što u Srbiji, kaže se, bar ja mislim, kaže da se Slobodan Gvozdenović nekad i ražesti. Pa dobro, morate se ražestite u nekim situacijama u kojima ponovite jednu istu stvar pet puta i ona ne bude urađena. Naravno da u takvim situacijama ne možete budete hladan ili flegman, ali sve je to deo jednog posla koji obavljamo u ovom trenutku i mislim da će veoma dobro to funkcionisati upravo za sljedeće izbore i vidjet ćete u ostalom u kampanji koja slijedi. Dobro, prije nego što kažete kampanja koja slijedi, znate, onda slijede i oni avioni i kamioni, ali vi, Boga mi, s time se ne možete baš mnogo baviti, vi se morate baviti s onim što ste radili ili uradili. Oni koji nisu bili u poziciji da ništa urade, oni mogu da obećavaju, ali vlast obično tad ima jedan žestok adut, da tako kažemo, opozicije, izbijen iz ruku. Ne može da obećava, jer će uvijek da vas pitaju, a zašto to niste uradili? Naravno, ja i hoću da sumiram ono što smo uradili. Ja mogu da navedem par stvari koje su ovako interesantne. Naravno, ne mogu sve u jednoj emisiji i treba vrijeme da sve navedemo što smo uradili. Evo, samo ove godine smo dobili, na primjer, novac iz Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu za ovaj magistralni cevovod Valjevo-Brankovina, to je prva faza. Dobili smo 14 miliona dinara. Dobili smo novac od Ministarstva bez portfelja, znači od Kabineta za demografiju i populacionu politiku 10 miliona i 752 hiljade za nabavku inkubatora, izgradnju jednog igrališta u naselju Kolubara 2, čitavom setu programa u poboljšanju, koji inicira poboljšanje populacione politike. Dobili smo, na primjer, od Evropske unije 475 hiljada evra za regionalni stambeni program u Republici Srbiji pod projekat 5. To je izgradnja ove zgrade koja je gotova u novom naselju i 475 hiljada evra je, priznaćete, velika cifra. Dobili smo, na primjer, prilagođavanje javne imovine potrebama društveno-ekonomskog razvoja. Dobili smo od Evropske unije 147.762 evra. Grad je dopunio tu cifru do 171.816 evra. Dobili smo za održivu urbanu mobilnost, saobraćaj, turizam i zaštitu životne sredine, isto od Evropske unije, to je ovaj Dunavski transnacionalni program, 115.090 evra. Opet je grad dao negde 20.000 evra da se taj program završi. Ja vam samo čitam najkrupnije stvari. Evo, na primjer, jedan projekat koji je urađen u ovom mandatu, to je, na primjer, razvoj održivih usluga u zajednici na području zapadne Srbije. Taj projekat je završen 2017. 123.974 evra. Izgradnja saobraćajnice u industrijskoj zoni Stefil, Ministarstvo privrede Republike Srbije, 17 miliona dinara, skoro 18, grad još do 35 dopunio. Izgradnja dela ulice 1. B reda u privrednoj zoni, Ministarstvo privrede Republike Srbije, 9 miliona i 700, grad još 10. Znači, priznaćete, jedan izuzetno ovako, dosta novca smo dobili od Republike i kažem, ovo nije emisija u kojoj treba sve da sumira. Dobro, ali odmah ću vas gledati pitati, dobili ste. Znate, kad kažete završili, dobili ste... Završili. To ljudi prihvataju kad kažete dobili ste kao da je nešto što nam pripada, pa eto, samo ste vi... Ne, ne, pripada vam. Tu morate pa pišete pa projekte, uzeli. Morate da aplicirate za projekte i da znate da ih napišete. Mi smo dobili samo, na primjer, za ovaj program Nevidljiva deca, to je uspostavljanje nove socijalne usluge za decu sa smetnjama u razvoju i invaliditetom u ruralnim područjima. Od Evropske unije smo dobili 163.668 evra. I grad je učestvovao negde sa 20.000 evra u tom programu. Priznaćete da to, zato vam treba majstorstvo i umeće da napišete jedan takav program. A pogledajte samo šta smo dobili od Kancelarije za javne ulaganje. Dobili smo novac, odnosno grad je uložio 50 miliona dinara za projektovanje i izgradnju koju finansira Kancelarija. Kancelarija finansira izgradnju i ta cifra je negde oko 2 milijarde dinara i to treba da bude realizovano u naredne 3 do 4 godine. Očekujem da projekat bude završen ono što je grad već platio, ali isto tako, na primjer, za sanaciju kanalizacije sanitarnih otpadnih voda u zoni centra Divčibare smo realizovali, odobreno nam je realizovano 38 miliona. Sanacija klizišta u ulici Ive Andrića, 59 miliona 694 hiljada dinara, 60 miliona dinara smo dobili i realizovali. I tako dalje, gdje vi, evo, u rekonstrukciju doma zdravlja, završen projekat, to je grad platio, očekivani početak radova jul-avgust 2019.
negdje oko 300 miliona dinara se kreće ta rekonstrukcija doma zdravlja koju će Kancelarija za javna ulaganja platiti. Paljevska gimnazija je još na čekanju, to je posao Ministarstva prosvete da vidi koje varijante i koja rješenja će biti ponuđena, tako da vam ne navodim sad ovaj deo novca koji smo dobili za regulaciju toka Kolubare kroz centar grada, da smo isto to tako... To kaže da je moguće da bude i neki novi sastav. A bit će novi sastav za regulaciju toka reke Obnice, tamo kod Kape doma, da je grad učestvuje u eksproprijaciji zemljišta i zato izdvojio negdje oko 20 miliona dinara. Te smo dobili opet od Evropske unije novac i to je faza 6 i faza 7, negdje oko 1.200.000 evra koje treba da realizujem. Znači, puno novca je ušlo u grad. Pa Zorana Mihajlović je samo platila projekte za cevovode koji vode ka opštinama nizvodno od reke Kolubare, znači za projekat cevovoda ka Ubu, ka Lajkovcu, ka Lazarevcu, ka Mionici i tu su bili par desetina miliona dinara. Ja ću vam spremiti baš jedan ovako kompletan siže svega onoga što smo, novca koji smo dobili od Republike realizovali i vidjet ćete da su to cifre koje prevazilaze sigurno jedan i po gradski budžet. Ja kao da slušam sad one koji vas vrlo često prozivaju, kako u ovom trenutku žele da vas ja pitam, a šta je sa Divčibarama, a zašto miniranje, a ne može miniranje, ili ja tamo gledam stalno, neko ima miniranje, nekog puta ne može da se uradi ili ne može da se uradi, a ne, neki projekti, mnogi kažu da tu u tim projektima ima dosta zloupotreba. Kako vi na sve to gledate i pa damo neku globalnu poruku? Ne kažem da možda nešto... Pa znate šta, to su projekti koje sam ja zatekao i to su projekti koje su uglavnom radile, sada ne navodim kuće koje su radile, kuće koje su zato ovlašćene. Da li je tu bilo nekog ispitivanja geomehanike, geomorfologije ili već čega, ja ne znam. Svaki projekat po meni treba da pretrpi reviziju, ali zato vam treba i dodatna sredstva. Mi smo ulazili u projekte smatrajući da su oni baš ti pravi i hvala Bogu iščupali smo se iz tih problema kada je u pitanju kanalizaciona mreža na Divčibarama. Neću da ulazim u detalje da li je moguće miniranje, nije moguće, da li je tu neko imao interes da nam poturi nogu pa da to ne uradimo. Uglavnom mi smo ono za što smo dobili sredstva realizovali i uradili. E sad... Ja kažem još jedan put, opozicija ima pravo da kritikuje i to je upravo i njen posao. Sad, koliko je u tome uspešno, ona najbolje možda vidi po broju glasova koje je dobija na raznim izborima. U mesnim zajednicama je bila deklasirana, a verujte mi da neće ništa bolje proći i na sljedećim lokalnim izborima. Dobro, o tom potom bit će vremen o tome. Međutim, do izbora moramo malo pričati, pa moramo malo se i suočiti. Neće Absolutno. Tu ništa da fali, jer... da ne bude da vas mi štitimo, jel, i to znaju da nam prebaci. Pa znate šta, oni mogu da vam prebaci sad šta god hoćete, mogu da vam kaže ne samo da me štite, nego da, eto, da smo bliski prijatelji ili već ne znam šta, smo i familija. Prema tome, svako svakog štiti, nećemo se vraćati u prošlost kako su raspoređivana ta sredstva za medije. To građani Valjeva znaju i uopšte ne treba da komentarišemo to, jer jednostavno mislim da treba se okrenuti potpuno budućnosti, govorimo o ovoj gradskoj vlasti, Srpskoj naprednoj stranci i onim projektima koji nas očekuju i onim zadacima koji treba da realizujemo. To da li neko nekog štiti ili ne štiti, pa svi oni znaju ko su čiji puleni, ko je koga tada plaćao, kako su se projekti dodeljivali, koje firme su se reklamirale na pojedinim, nazovi, medijima i ne treba uopšte da... pridajem neki veliki značaj tome, jer to je jednostavno posao svih tih dežurnih kritičara koji sve znaju o drugima, ništa o sebi. Ipak jedno vreme ste bili, ja bih rekao, i u maloj nemilosti, čisto na ličnom planu. Pa ne bi bilo loše, evo ja sam sad se toga setio da vas pitam, kako se sve to završilo? Znamo za ono što se događalo, znam da je doneta jedna oslobađajuća presuda, da li ona konačna ili nije? Ona je potpuno konačna, pazite, to je bio jedan čist politički progon i jednog dana ću napisati knjigu o tome kako su me lovili kao zver. Ali što se tiče toga, znači presuda apelacionog suda je stigla oslobađajuća, oni sad plaćaju sve ono što su dužni da bi po zakonu plate i tek će isplatiti ono što su radili, mada nikakav novac ne može da nadoknadi tih 12 godina koliko su me lovili kao zver. Naravno da nisu uspjeli jer to je bila jedna igra da se ja eliminišem sa političke scene, što je bio i glavni zadatak tadašnje vlasti, a današnje opozicije.
nekih ljudi koji već više nisu tu i nekih ljudi koji više ne učestvuju u politici, tako da i sa te strane ja sam ostao potpuno čvrst i verovao sam u ono što sam radio, kao i one ljude s kojima sam sarađivao, a pre svega u svog advokata, gospodina Tadića. Ja ne bih sada pretrano dalje širimo priču iz prostog razloga što ja očekujem da ćete ovdje malo češće biti kako bude, pogotovo politička jesen. Letos ćemo i ovako imati vjerojatno sudara, ali kad zarudi tamo od septembra, boga mi, ja očekujem da će da se usija malo taj politički život i da će to da bude daleko, rekao bih, žešće nego što je u ovom trenutku, iako je sve se to ovo sad dešava u eri i protesta i nekih propratnih manifestacija i pojedinačnih izraza nezadovoljstva, ali takva je politika, ne možete od nje pobeći baš. Pa, znate šta, ja ove proteste, kad posmatram još jedan put, evo dve rečenice o tome, sve to podsjeća na taj nesretni 5. oktobar i... Da, ali je vrlo interesantno i u vašim redovima ima oni koji su 5. oktobra, i kod, pogotovo i kod koalicijnih partnera i tako dalje, jer ja poznajem ljude. Ima oni koji su bili vrlo ažurni. 5. oktobaraca, pa ja nisam, ja sam bio protiv toga i... Kako se sad s njima slažete? Onako kako treba. Ja ne vidim da su tu neki problemi. Videli su i sami, čini mi se, oni koji su trebali da vide da je to bila jedna velika obmana i opsena. U osnovu, to je sam ministar Ljajić rekao u jednom naslovu u policiji, prokleti pakt sa Legijom. Sećate se tog izdanja politike koji su brzometno povukli tada. Bilo je to izdanje za unutrašnjost i onda je to sve presečeno. I ne treba mnogo da pričamo o tome. Znači, to je sloboda. 5. oktobar je bio dan kad su svi slobini prijatelji i svi slobini neprijatelji se dogovorili da sloba ode, a da oni nastave da rade posao zajedno. 5. oktobar je bio dan kada je faktički reboljševizacija Srbije ponovo urađena i pojavili se neki ljudi s nekim mesijanskim idejama koje su apsolutno nerealne bile. I u ostalom, sve što je bilo posle 5. oktobra je upravo govorilo u prilog ovoj činjenici, odnosno ovom komentaru koji ja imam. Dobro, ali kažu da je to ipak bilo neko vreme demokratije, a sad smo u vremenu apsolutizmu. Pa to je čista boljševizacija bila društva. Vi ste imali krizne štabove, vi ste imali upade u firme, vi ste imali kadrovske komisije, vi ste imali predsjedništvo DOS-a kao centralni komitet. Kakve demokratije kad su 2001. u avgustu ubili Momira Gavrilovića kad je izašao od predsjednika Koštunice pukovnika državne bezbednosti? U kojoj demokratiji? Generala Boška Buhu su streljali. To je demokratija? Pa ako je to demokratija, onda ja zaista više nemam nikakav komentar nego da to takve demokratije pobegnemo. Uzdajmo se da ćemo da dobijemo jedne demokratske izbore i ja se nadam da će biti... Izbori su bili demokratski. Izbori su bili 2016. demokratski i 2017. Šta je njih sprečavalo i šta je to bilo neregularno i nedemokratski? Pa nima medija, nima slučavanja. Kojih medija? Pa oni su... Pa kakav je bio RTS za vreme Bojane Lekića? Se sećate vi toga? Kakav je RTS bio za vreme Bojane Lekića? Ja najbolje znam kako je... Hipnotizeri sa RTS-a koji su Đinđića slikali kako izlazi iz Rerne, kako izlazi iz frižidera, vozi trotinet, preskače stepenice i tako dalje. Pa kakvi su mediji bili za vreme Borisa Tadića? Koliko kritičkih stvari ste mogli da pročitate u bilo kom nedeljniku o Tadiću kad u Vučiću i o Srpskoj naprednoj stranci ima 4-5 nedeljnika koji se apsolutno bave pisanjem raznoraznih laži i gluposti i rade permanentno na rušenju ove vlasti. Pa zna se ko finansira te medije. Ko finansira, na primjer, neki časopis tamo? Dobro, uvek ima finansijera. Vreme, eto. Pa to Miliškovic finansira. Uvek ima finansijera, uvek niko, ima... Niko nije u Srbiji. Uvek ima ljudi koji hoće vlast. I to je... Apsolutno, ja apsolutno to razumem, ali ne razumem da kukate da nema demokratije, slobode. Vi imate 3-4 televizije koje su... Evo, šta radi N1 televizija? Za koga je ona? Za Vučića? Pa dobro, kažu da nema ovu zemaljsku terestralnu... Pa šta treba da ima? Pokrivenu... Ne mogu da... Galaktičku pokrivenost, pa da onda bude sve u redu. I da pustite njih 24 sata da pričaju. Opet ne bi mogli da dobiju više od 15-20%. Ako ja vas pustim još malo da pričate, onda će mi zameriti da sam vam dao previše prostora. Pa ja moram da privedem ovaj razgovor kraju. Vidimo se mi opet u ovom studiju i uzdam se da ćemo da napravimo... Hvala vama na pozivu i dovedite partnera za polemiku, ja sam spreman. Evo, poštovani gledalci, bio je to gradonačelnik Valjeva, dr. Slobodan Gvozdenović. Ja sam se potrudio da neke stvari stavimo na sto ovdje i da otvorimo jednu priču i da ide ta priča, ako da Bog, sve do nekih izbora gdje ćete vi
na kraju krajeva odlučivati. Redosled izbora je takav da bi to trebalo da bude negde s proleća sljedeće godine i ja ne očekujem da će se nešto pre toga, da tako kažem, na političkoj sceni bar dešavati. Prema tome, nemamo potrebe ni pretjerano da žurimo, ali bi neke, da tako kažem, ove naše lokalne, gradske teme i regionalne teme trebali da otvorimo i da popričamo i sa nekim važnim ljudima koji mogu neke važne projekte da uvedu u grad. To večeras namjerno nisam pitao gradonačelnika šta je sa tim velikim temama iz prostog razloga što ja znam i još neke adrese koje bi nam morale više da kažu, jer gradonačelnik je tu da pomogne, ali nikako ne može da odluči šta bi to u Valjevu i kuda Valjevo treba da ide. U svakom slučaju, vidimo da nam se autoput crta na 20 i nešto kilometra, mi do njega moramo doći i moramo doći spremni da usisamo, ako je moguće, one koji će pomoći ovdje da još se malo, da tako kažem, bolje trgnemo nego što je trenutno situacija. Pa ćemo da vidimo kako će to dalje da ide i ima tu puno tema od demografskih pitanja i koje čega, jer Valjevo čini mi se u posljednje vrijeme trpi jedan veliki demografski, rekao bih, odliv i tu uglavnom mladih ljudi. Evo, sudeći po našoj televiziji ovdje, mnogo je firmi u Valjevu vjerovali ili neko je jednostavno i ole kvalitetni kadar ne mogu da obezbede i uporno traže radnike kojih, nažalost, nema. I tu ćemo pričati i tražiti odgovore. Idemo dalje s emisijom.